Zdravo svima, moje ime je Ivan Bildi. I pre nego što počnemo, danas imam jedno pitanje za vas. Zamislite da ste proizvođač voća ili povrća i da dnevno prodajete nekih 50 kg voća ili povrća i svaki dan treba da ih vozite na pijacu da ih prodate. Šta ćete kupiti? Pick-up, kamion, šleper, avion ili teretni brod? Kakve se ovo ima veze sa izborom e-commerce platforme? Pogledajte u ovom videu. Izbor platforme za vaš web shop može biti jako komplikovan proces, pogotovo ako nemate dovoljno tehničkog ili marketinškog znanja. Većina ljudi napravi grešku koja ih posle košta mnogo. Ne zato što je prodavnica ispala loša, već zato što su kupili rešenje koje zapravo nije za njih. Na tržištu postoji puno rešenja za e-commerce platforme. I nema najboljeg. Najbolje je ono koje vama služi svrsi. I sad negde najpoznatiji su, recimo, na WordPressu WooCommerce. Njega koristi jako veliki broj ljudi, ima puno developera, jako lako se podešava, jako lako se menja, postoji beskonačno pluginova, vrlo lako možete naći nekog da vam to napravi. Naravno, WordPress ima neke svoje manjkavosti. Sa druge strane imamo recimo neke kompleksnije platforme kao što su Drupal ili Magento, ne znam kako se tačno zove. To su platforme koje su izuzetno moćne za e-commerce, ali pitanje je da li vama to treba. I zato se vraćamo negde na početak. Ako prodajete jako malo voća ili povrća, ako jako malo stvari prodajete na vašem e-shopu, potpuno je besmisleno da kupite teretni brod ili da kupite šleper, zato što će inicijalno biti mnogo skuplje, održavanje će biti mnogo skuplje, promena onog ko vam održava sajt će biti užasno teška. Pa tako, na primjer, za Drupal i Magento, iako su to superiornije platforme u odnosu na WordPress i u odnosu na WooCommerce, morate da znate da je uglavnom inicijalna razvoj prodavnice skuplji, teže je naći developera, skuplje je održavanje, sve što želite posle da promenite će vas koštati više. Pa tako ako prodajete, imate mali broj proizvoda ili mali obim prodaje. Kad kažem mali broj proizvoda, mislim imate, ne znam, do 1000, do 2000 proizvoda. Ako ostvarujete par desetina prodaja dnevno, sve su to male prodaje. U tom slučaju mnogo je bolje da idete na rešenje koje je jeftinije i koje ne samo što je jeftinije, nego je lakše za održavanje. Tu je, na primjer, WordPress sa WooCommerceom idealno rešenje. U Srbiji imate beskonačan broj developera za WordPress. Jako lako ćete, ako se sa nekim zaglavite, a to je činjenica, to se dešava, ako se sa nekim zaglavite, jako lako ćete promeniti svog developera. Jako lako ćete moći sami neke stvari da održavate. Sa druge strane, imamo platforme, kao što sam rekao, koje su superiornije, ali na Drupalu mali broj developera u Srbiji postoji i jako je teško da kad jednom krenete u tu platformu, pronađete, ako bilo šta krene naopako, jako je teško da pronađete novi tim, novu osobu koja će se baviti vašim e-commerceom. Iz tog razloga jako je bitno da prilagodite svojim potrebama. Krenite ako ste novi, ako ste mali, mislim da koliko god vas ubeđivali ljudi, nema potrebe da koristite kompleksna rešenja. Krenite sa nečim što će biti jeftina i jednostavna investicija sa jako malo rizika. Kako vaša prodavnica bude rasla? Kako bude rastao broj transakcija, broj prodatih stvari, kada vi budete generisali neki prihod, onda počnite da razmišljate o nekoj kompleksnijoj platformi koju ćete zapravo moći da finansirate. Najveći broj, ovo znam kao osoba koja se marketinški bavi sa promocijom e-commerce-a, u 80% slučajeva ljudi imaju potpuno pogrešno rešenje za njih. Zato što su negde čuli da je A ili B rešenje bolje, žele naravno da uzmu nešto što je naprednije, a to im apsolutno ne treba. I vratimo se na početak. Ako prodajete ili prenosite 50 kila voća dnevno, apsolutno vam nije potreban šleper. Biće neuporedivo skuplji, neuporedivo komplikovanije. To bi bilo to. Vidimo se sutra. Pozdrav!